Prvo što ćete ovih dana vidjeti kada pređete most na Savi kod Tenta jeste ovo stado ovaca i čoveka pored puta. On je Aleksandar Subotić i on je čobanin. Ja sam po struci poljoprivredni mehaničar, ali pošto posla nemam, treba mi još 2 godine do penzije, staže imam, ali ja to bavim se ovim evo 5 godina. Svojim poslom, kako kaže, više je nego zadovoljan. Čuvanje ovaca, nego ovaca, vođenje računa o njima, da su napasene, da su napojene, ima tu jaganjaca kad se ojagni, da priđeš u pomoć, tako. Pitali smo Aleksandra i kakvo je njegovo radno vreme. 24 sata sam ja non stop sa njima, sem nedelji kad sam slobodan, eto. Pa onda me zameni kolega ili gazda ili neko ko dođe. U ovom stadu ima oko 300 ovaca i to nije posao za jednog čoveka, ali može da bude ako ima psa pomoćnika. Aleksandar ima ovog mađarskog pulina. Evo ga, ovdje je Smoki, bez njega nema ništa, on vredi za 2 čobanina, da vam kažem. Eto. A koji je njegov posao? Da vraća, isto da. Pošto ja ne mogu da stalno trčim gore, dole, gore, dole, ide on pa vrati tako. Mi smo njega dobili obučenog. Evo sad ćete vidjeti. Smoki, idi vrati. Dobro je, mani, idi gore. Eto, to je njegov posao. Uz ovakvog pomoćnika niko ne može da kaže da je ovaj posao težak. Ja mislim, ko kaže da mu je ovo težak posao, da uspe da pročita roman i da pročita novine i da ukrštava reči, onda je stvarno ili je lud ili ne znam šta je. I ovako nema posla, ljudi izbjegavaju, ovo je plaćen posao, sad koliko toliko i tako da. Meni treba još 2 godine do penzije, pa možda ću i poslije, i kad dobim tu penziju, da produžim s ovim poslom. Jer ovo je idealan posao, stalno si u prirodi, ne možeš da razmišljaš ni o doručku, ni o ručku, ni o večeri, ni o novinama, ni o duvanu, o ničemu. Aleksandru nije ispod časti da bude čobanin. Govori nam na kraju razgovora i u šali ističe da su ovih dana čobani traženiji od lekara, jer je mali broj ljudi zainteresovan za ovaj posao.